Jelena, možda idu veće? Ne može. E! Filip Pecovski, 21 godina, Skoplje. Filipe, aj sad ti malo. Šta ja, ti usta mi si glavna. Ja sam glavna i ja znam šta ću mu kaži. Aj sad malo ti. Ti si meni bio super, gledala sam snimke. Znači, živa vatra, lepo pevaš, fali ti one malo finese još neke i kad u tom ludilu i skačiš i trčiš ti malo, promašiš neki ton. Ajde. Nisi došao da igraš ovde, znaš, i zbog pokreta gubiš, znaš, na dahu i na jačini na nekim mestima. Ali super si, ti si meni preslatko. Kad se on pojavio na sceni, mi ga nismo videli, imali smo ispred nas paravan. Gospođe, mlađe, starije su krenule da, nije ni počeo da peva, da vrište. A onda je krenula neka jako mirna, neka pesmica, neko tralala, one su skakale u divljem transu. Kažem, šta radi? To što je očigledno jeste da se ti ne plašiš i da uživaš da pevaš i to pokazuješ. I meni je to super. Imaš emociju. Zato što ljudi generalno reaguju. Reaguju na emociju. Na nešto, da. Na nešto drugačije. Da. Ja ako pevam, ja ne sakam samo ja da uživam u pesmama. Ja sakam site što sluša, da uživa. Pa ako... Gledajte, mi smo uživali. Ja ne vikam neka sam najdobar, nisam najdobar, nisam najdobar vokal. Ali si jako interesantan. Samo da nađemo top pesme gde ćeš ti pokazati i da pevaš i da imaš ovo tvoje ludilo, seksi, ovo ponašanje, latino, mišići. Tanka je linija između toga da budeš dvorska luda na sceni i da budeš usmeren onako kako treba. Ono što njega odvaja od čisto šoumena / polu dvorske lude je to što on ima i on i lepo peva i ima jako lepu emociju. To je retko je čisto. Da vidimo nabildovanog frajera koji se ponaša malo onako agresivnije na sceni, a da ima divnu emociju. To je, ja to nikad nisam videla i ja sam tebe zato odobrala jer si ti meni nešto što mi na našoj sceni, balkanskoj, takav ne postoji. Sad ne znam puno srpski da pričam. Mislim. Ne, super si. Ti znaš šta ja mislim o makedonskom. Da. Šta? Pa da je seksi. Pa da, to sam ja. Pa tako je. Pretpostavljam da možeš da uradiš jedno 100 sklekova bez da trepneš. Jel možeš da pevaš dok radiš sklekov? Si probao, ne? Pa nisam probao, ajde da probam, može. Ajde. Ja mislim da bi gospođe odlepile kad bi otavljala. Jel možeš jedan sklek? Ono, balada neka. Hoćeš? A ti ono... E, bravo. Ajde. Može. Jedan. Bravo. Adio amore, još volim te jako i jako se dam, izgubila sam. Gledam te kako se rušiš polako, a kada to vidim, tad rušim se ja. Adio amore, još volim te jako i još uvijek se dam. Vidi, Filipe, dovoljno je. Bravo, Filipe, jedan aplauz za Filipa. Pocrvenela sam, to me je podsjećalo baš ovako na teretanu, da. Top si i mislim da ćemo sa tobom dobro pevati, dobro se zabavljati, praviti veliki šou i da će čitav Balkan dobiti novu zvezdu sa tobom. Sladak si, ali to pokušaj da šarmiraš Mariju kojoj to neće proći. I Bosanca, Đorđa, kod Viki će proći, ja da ti kažem, ali kod ovih drugih teško, možda i kod Ane. Ali generalno interesantan si lik. Idemo dalje. Hvala.
Marica, što sam te ja odabrala? Šta mi se sve svidelo kod tebe? Ja sam prošle godine došla skoro do kraja. Uvek styling, svaki krug sam bila drugačija. Meni si ti jako seksi, ja mislim da ti možeš mnogo dobro i da se slikaš i da te hoće kamera. Pa, takve sam komentari dobijala prošla godina od vas, najbolje na svetu. Što se izgleda tiče, možeš da izgledaš kao seks bomba. Mislim, to ćemo da te napravimo, da ti ni jedna ne priđe. Mislim, u tom seksi fazonu ćeš ti biti originalna jedina. Ti si kao Dara Bubamara, ono, grudi, usta, kosa, seksi, to je to. Ono što si do sada radila, ajde da bude ništa u odnosu što ćemo sad da pružimo, jer ne možeš se ti doveka prijavljivati, devojko, iznova. Ajde sada da ovo bude... Tvoja godina. To. Ne, ja preziram kad kandidati peva moje pesme, pošto moje pesme ni ja ne mogu uživo da otpevam, toliko su preteške, znaš da Marko... Pa generalno, ovo upravo ostavljena... Marko, ja napanje me da to ne može da se otpeva. Pršti. Ne, dijamanti su bili koska, a upravo ostavljena mi je bila odlična. Ajde da čujem. Gasim plavo svetlo, vraćam stvari sve na mesto tamo. Haos. Ali čuje se da možeš. Bitno mi je da Ivana čuje da ti možeš, jer ja te nisam džabe izabrala. Ja čak pop isto, to mi je... I ovo nije laka pesma, ali je, kaže Ivana, nije laka pesma, je koska, ali baš zato je treba pevati. E, mislim da možemo mnogo da radimo, jer ti možeš sve. Ti si u stvari najbliža negde meni. Da, ona može bude odlična. Ti si najbliže meni. Da. Ako hoćemo jednu da imamo ala JK... JK. Da. Ti bi možda mogla da bude što, jer onda bi ja najlakše radila sa tobom sad. MG. Pa prošle godine u prvom krugu vi ste me, ti si, da kažem, nagazila, nagrdila, ja ne znam šta mi nisi rekla, to je bilo katastrofa. Prvi krug prošle godine, što sam iza zida. To je bilo, ja sam i pevala, nisam bila baš najbolja, i onda sam rekla sebi, e sad ćete da vidite svi, i stvarno me je ona dovela do toga da sam ja čak u trećem krugu pevala neku pretešku Marinu pesmu, da sam ja razvalila. Bravo. Nisam mogla da verujem, eto. Znaš šta je problem sa pevačima, kao što si ti, kada već mogu sve, onda se od tebe sve i očekuje, to je veliki zajeb. Od nekog očekuješ samo da izađe i da peva i ne očekuješ bukvalno, a kad vi imamo nekog ovako, očekuješ. Paket se ona. Očekuje, pazi, ali ako ne pružiš jednu od te tri stavke... Razočaraju. Tako, znači ti sad moraš i da pevaš, i da igraš, i da izglaš do j***a. Ti imaš najveću kosku. Pa razmišljala sam da pevam Reset od Tijane Dapčević, to je onako emotivna balada. Brate, nikad nisam ni čula za to. Ne znam, ja iskreno... Idemo u glavu, ne brini, ja tebe kapiram i ti ćeš super da radiš sa nama. Hvala puno.